Poštovani gledalci, dobro veče i dobro došli u razotkrivanje. Dakle, vanredno razotkrivanje utorkom i to uživo, a razloga za to ima i više nego što mislite. U nedelju 25. marta održat će se lokalni izbori u Smederevskoj Palanci. Dakle, izbori za odbornike koji će predstavljati određene stranke i koalicije u Skupštini opštine Smederevska Palanka. Smederevska Palanka je najviše pominjano mesto ovih dana u Srbiji, ali ne samo zbog same izborne kampanje, što bi trebalo da bude nešto sasvim normalno, već zbog atmosfere u kojoj se ta kampanja odvija, zbog pritisaka i nasilja koje je obeležilo poslednjih nekoliko dana. Tim povodom Narodna stranka je organizovala vanrednu konferenciju za medije i obavestila javnost o svemu što se dešava u Smederevskoj Palanci. Osim tih izbora, dešavaju se kao i uvek u Srbiji razni drugi događaji i o njima ćemo večeras govoriti. I moji gosti su predsednik Narodne stranke, gospodin Vuk Jeremić. Dobroveče i dobrodošli. Hvala što ste se odazvali pozivu. I gospodin Nenad Milojičić, poverenik Narodne stranke za Smederevsku Palanku i potpredsednik izvršnog odbora, naravno i kandidat te stranke za predsednika opštine Smederevska Palanka. Dobro večer i vama i svim gledalcima. Hvala vam što ste došli. Vreme je za razotkrivanje. Dakle, da počnemo od ovoga što je najaktuelnije, a to je konferencija za medije. Narodna stranka je, dakle, sazvala vanrednu konferenciju za medije. Čim se to desi, znači da je povod izuzetno jak. Vi ste, gospodine Jeremiću, govorili danas pred novinarima. Šta ste im konkretno rekli? Povod je bio zaista vanredan, a i način na koji je velikoj većini medija u Srbiji naređeno sa vrha države da se ne pojave na toj konferenciji za štampu, takođe dosta govori o tome koliko je stvar bila delikatna. Naime, koliko juče, ja sam posetio Smederevsku Palanku, imao priliku da razgovaram sa građanima, imao priliku da razgovaram sa našim aktivistima i svega nekoliko sati nakon mog odlaska iz Smederevske Palanke, jedna grupa nasilnih aktivista, batinaša Srpske napredne stranke, je prebila, pretukla našeg šefa izbornog štaba u Smederevskoj Palanci, gospodina Igora Milenkovića, i to za vreme posete premijerke Ane Brnabić tom gradu. Naravno, mi smo momentalno reagovali, pre svega čovjek je otišao u policiju, policija se nije pojavila, ali čovjek je otišao u policiju, dao je izjavu policiji, onda je otišao u bolnicu gde su mu konstatovane povrede, on je posle toga pušten na kućno lečenje i otvoreno mu je bolovanje, ali Narodna stranka je munjevito reagovala, pre svega saznali smo ko je bio taj koji je naredio batinanje našeg šefa izbornog štaba. I momentalno smo podneli krivične prijave protiv čoveka koji je za to najdirektnije odgovoran. To je Branko Malović, koji je potpredsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke i koji sa svojom bandom batinaša, koji već danima obitava u Smederevskoj Palanci, praktično uteruje strah što građanima, što aktivistima opozicionih stranaka. Podali smo takođe i krivičnu prijavu protiv Zdravke Simić, aktiviste Srpske napredne stranke, koja je organizovala taj događaj u kući jednog građana Smederevske Palanke, inače našeg simpatizera. Taj čovjek se zove Mirsad Alijević, koji živi u selu Vodice kod Smederevske Palanke, i praktično u njegovoj kući, pred njegovom
suprugom i njegovom decom. Četvorica nasilnika su sačekala Igora Milenkovića, prebili Igora Milenkovića i posle toga se uputili u nepoznatom pravcu. Reč je o 4 osobe koje i dalje vodimo kao NN lica, ali već znamo za njihove identitete. Dvojica od njih su braća blizanci. Inače, deo te batinaške bande Srpske napredne stranke pod komandom Branka Malovića. I ono što je najgore, u trenutku dok su, znači dok je trajalo to prebijanje Igora Milenkovića, komšije su se okupile tu. Dakle, imamo ne nekoliko svedoka, već imamo mnogo svedoka za tako nešto što se desilo. Da li su ti ljudi spremni da svedoče? Da, dali su, oni su već dali svoje zvanične izjave u policiji i zato je apsolutno zastrašujuće to što današnja reakcija čelnika Srpske napredne stranke je tako da kaže da se to nikada nije desilo. To se desilo pred mnogo očevidaca. Mi smo izneli dokaze na konferenciji za štampu za tako nešto, ali to je razlog zbog čega je naređeno velikom broju medija na čelu sa javnim servisom Radio Televizijom Srbije da ne sme da se pojavi na konferenciji za štampu Narodne stranke. Prvo da se vratimo na ovo što ja bar mislim da je jako važno, čini mi se da će i gledaoci podeliti to mišljenje. Da li mislite da je slučajno to da ste istog dana, dakle vi u Smederevskoj Palanci, gde obilazite svoj odbor, tu je istog tog dana i premijerka i onda se dešava taj incident nekoliko sati nakon toga? Pa ja imam svoju teoriju zbog čega se to desilo baš taj dan, ali... Izvinjam se, samo moram vas pitam, otkud premijerku u Smederevskoj Palanci? Mislim da će biti sve mnogo jasnije nakon što gospodin Milojičić, koji je naš prvi čovjek u Smederevskoj Palanci, zaista zna sve detalje i onoga što je prethodilo, a i onoga što se desilo. Daću njemu priliku da kaže pre nego što dam svoj stav i svoju ocenu toga. Kakva je atmosfera, gospodine Milojičić, u Smederevskoj Palanci i pre svega, dakle, kakve su povrede i koliko je bio težak napad na vašeg predsednika izbornog štaba? Pa evo ovako, ja prvo moram da ispravim Vuka oko jedne stvari, jer smo mi slobodoumna stranka za razliku od SNS-a i svako ima pravo na svoje mišljenje bez obzira na ono što mi poštujemo u hijerarhiju. Branko Malović nije ovih dana, ne obituje ovih dana kod nas. Branko Malović je od prošlih lokalnih izbora predsednik opštine kod nas u Smederevskoj Palanci. Mi nemamo predsednika opštine iz prethodnog saziva, oni su promenili, pokušali su tu, imaju privremene mere, oni imaju već dva, tri bivša predsednika opštine, privremeni organ i par budućih predsednika koji planiraju. A ja se nadam da će sve to ova situacija 25. marta promeniti. Što se tiče ove situacije koja se desila juče, to je, što bi naš narod rekao, tipovana situacija. I taj žargon je izuzetno dobro poznat našem narodu, a pre svega kriminalnim službama i organima javnog reda i mira. Igor Milenković na sreću nema težih povreda, ima lakše telesne povrede, samo zahvaljujući Živanović Jasmini, gazdarice kuće, koje je izuzetno hrabro reagovala u tom trenutku i stala između Igora i batinaša, i ona žena je dobila tu neki udarac. Ono što je najveći problem u tom slučaju su deca koja su, ajde da kažemo, moguće preživali neku traumu. Jer, znate šta, nije lako da vam naiđu nepoznata lica na kuću. Prvo, ta porodica je dovedena na marginu ovog društva što se tiče i socijalnog i ekonomskog statusa, ali imaju svoj ponos, imaju svoje mišljenje, isto kao i svi naši aktivisti. I ono što mi radimo na terenu, Narodna stranka u Smederevskoj Palanci, je sve na dobrovoljnoj bazi. Zašto su se ti ljudi pojavili u kući vaših aktivista? Zašto? Prosto oni su se pojavili zato što je to malo mesto Vodice, prvo mesto gde će SNS izgubiti od Narodne stranke. Ne samo SNS, kod nas u Palanci, iako se to u nazivu liste ne vidi, oni imaju široku koaliciju oko sebe. I to je ono što predsednik nikad ne ističe. A meni nisu jasni lideri drugih stranaka koji su dopustili sebi da nestanu, da se utope u njih. Neće imati u budućem vremenu sa čim da trguju. To je sigurno, vidjet ćemo se i posle izbora, to je prvo mesto u Srbiji gde će
SNS biti poražen od Narodne stranke. Kakva je inače atmosfera i pre početka izborne kampanje? Ovo je jedinstvena prilika, pošto su izbori samo u Smederevskoj Palanci sada, dakle, vanredni, rekli ste već, bio je privremeni organ, pominjali ste da potpredsednik izvršnog odbora Srpske napredne stranke boravi tu već neko vreme. Kako izgleda čitava ta klima i kako građani na to reaguju? Pa klima je kao preživljavanje Golgote. Imamo upravo sve to što se dešavalo ružno i kroz istoriju našem narodu, stavljanje jarma, oni prvo maltretiraju svoje aktiviste. Oni su u prethodnom nekom delovanju pred svaku skupštinu morali da vode svoje odbornike u karantin, u kovačicu, na 7-8 dana pred skupštinu, da ne bi promenili svoje mišljenje, jer normalno samo budala ne menja mišljenje, tako da moramo da kažemo da i u SNS-u ima kvalitetnih ljudi, ali kvalitetni koji su pod pritiskom tu kod njih. Zašto? Ucenjene su pozicijama, da li će biti direktor ili neće, bore se ljudi za golu egzistenciju. Ja to stvarno moram da kažem. Ja ne mogu sad prstom da uperim u Petra Milića, koji je bio direktor elektrodistribucije, da kažem da je taj Petar Milić loš čovek i da je on, i narod je verovao u bolje i u neku promenu. I zato su i glasali možda zbog tog Petra Milića. Taj Petar Milić je bio 2 meseca predsjednik opštine. Zašto? Zato što nije slušao naređenja od upravo tog Branka Malovića. Klima je takva u Palanci da je Palanka godinama unazad, ajde, decenijama bila u nekom opozicionom raspoloženju. Naš narod je malo onako, voli da pokaže javno revolt. I mi smo posle ovog incidenta otišli do prostorija Srpske napredne stranke, potražili smo krivce i već danas se dešavaju, mi imamo dokaze, mi imamo izjave svedoka, mi imamo izjave aktera, mi imamo izveštaje lekara, specijalista, šta se desilo i imamo snimke privatnih kamera do kojih smo došli. I ja bih sad se vratio na ministra policije Stefanovića, koji očigledno ne zna da radi svoj posao i ne zna, ako smo mi napravili žalbu, mi prilažemo dokaze, a vi kao država, kao tužilaštvo, morate da dokažete da smo mi u krivu ili da su oni u krivu. Znači, mi imamo već dokaze, imamo snimke tog Passata koji je dovezao na određeno mesto batinaše i, ajde sad da kažem, neću da kažem nepismeni, nego da su oni toliko neuki, izvinite, da se isti taj Passat već danas pojavljuje ispred prostorija njihove stranke, onda vam je sve jasno. Sa istom tom Zdravkom Simić, koja je romski medijator i koja treba da radi sa tom decom romskom ili... Mislim da stanje ovo nas nije zaplašilo, da budemo jasni. I mislim da će ovo izazvati revolt kod naroda. Mi smo imali samo pozitivne reakcije na ovo. Nažalost, po tog Igora Milenkovića, šefa našeg izbornog štaba, što je pretrpeo i pretpostavljam i on strah, ali verujem da je i njemu nekako drago da se pokaže pravo lice njihovo i mi verujemo u pobedu. Iz ovih dokaza koje ste naveli, reklo bi se lako posao i za policiju i za tužilaštvo. Nema mnogo nepoznatih ujednačini, je li tako? Pa dobro, ja ću vas podsjetiti na jedan drugi pravni slučaj, zbog čega ja nisam toliko optimista u pravnom smislu. Ja sam politički optimista i tu se slažem sa Nenadom, ali ja ću vas podsjetiti na jedan drugi pravni slučaj kada je moja supruga optužena od strane vlasti da je najveći narkodiler u Srbiji. I moja supruga je naravno tužila tog Milenka Jovanova i za to što je o njoj rekao. Ali shvatite da nakon 9 meseci ćutanja pravosuđe je odbacilo njenu tužbu. Dakle, ako se to dešava, ja nisam do kraja uveren da će naše pravosuđe na adekvatan način procesuirati ovo sve dok ne dođe do nekih korenitih promjena za koje verujem da i tekako posle ovog incidenta ima šanse da se dese i da krenu iz Smederevske Palanke. Ali hoću da kažem da je ovo stvar koja se desila u Smederevskoj Palanci, na teritoriji opštine Smederevska Palanka, ali to je zapravo pokazatelj jedne mnogo ozbiljnije stvari koje počinje da pušta koren u celoj Srbiji.
a to je da Srbija više nije u predvorju fašizma. Ovo je sada već fašizam. Prebijanje i batinanje političkih protivnika je u Evropi započelo, patentirano, ako hoćete, 30. godina prošlog veka u okolini Minhena. To su radili ljudi u smeđim košuljama i posle toga se desilo sve što se desilo. Ovo je jedan jasan pokazatelj da vlast i režim Aleksandra Vučića pokušava da privede kraju proces potpune suspenzije demokratskog poretka u ovoj zemlji. To je bilo do danas očigledno u medijima u kojima opozicioni prvaci ne mogu da se pojave. To je naravno bilo očigledno i u parlamentu u kojem je opozicija u potpunosti zagušena i praktično se onemogućuje normalna rasprava u najvažnijem demokratskom telu u ovoj zemlji, gde ljude biraju građani Srbije da ih predstavljaju. Dakle, ne samo u medijima, ne samo u parlamentu, već je do danas počelo da bude slučaj i na ulici. Tamo gde se batinaju politički protivnici, ne može se govoriti o N od normalnosti na bilo koji način. I prema tome, čovjek mora da pruži jedan jasan i rezolutan otpor. Ja sam jako ponosan na način na koji je Narodna stranka i odbor Narodne stranke u Smederevskoj Palanci pristupio tome. Pokazali su dosta veliku čvrstinu. Ne verujem da će Branko Malović, batinaši i ostala bagra koja je naslonjena na vlast se usuditi u narednih nekoliko dana da pokuša ponovo bilo kakvu vrstu izgreda, pogotovo ne ovakvog tipa, ali mi smo uputili jasan poziv na konferenciji za štampu građanima Smederevske Palanke da ostanu mirni, da ne odgovaraju na provokacije i da je najbolji način da se suprotstave fašizmu, odnosno fašističkim metodama koje je jasno počela da upotrebljava Narodna stranka, da u što većem broju izađu 25. marta, da glasaju za listu broj 3, to je lista Narodne stranke, koja je, sticajem okolnosti, danas jedina opoziciona snaga koja se režimu suprotstavlja u Smederevskoj Palanci. Dakle, mir, stabilnost, sabranost i izlaženje u što je moguće većem broju. A Narodna stranka će zaštititi svakog svog člana, svakog svog aktivistu, svakog svog simpatizera uz pomoć države ili bez pomoći države ukoliko je to neophodno. To vam garantujem, to smo jasnu poruku dali i način na koji su reagovali u ovim prvim satima nakon toga pokazuje da su ipak podvili rep. I bilo bi dobro da taj podvijen rep tu gde jeste i zadrže. Jer u suprotnom, bojim se da će biti još većih problema koje naravno niko od nas ne želi. Naravno, nasilje poslednje je što je potrebno u Srbiji danas, ali da li ste vi zapravo na neki način, ajde da kažemo uslovno rečeno, krivac za tu situaciju? Dakle, vi se pojavljujete tog dana u Smederevskoj Palanci i ostali ste mi dužni taj odgovor na pitanje. Isti taj dan je i premijerka Ana Brnabić u Smederevskoj Palanci. Prvo je pitanje, otkud premijerka taj dan baš tu sa potpredsednikom izvršnog odbora? Ona nije član Srpske napredne stranke da bi obilazila svoj odbor? Pa, znači šta, ajde da budemo ozbiljni, ipak da štedimo i vreme i da imamo što više toga bitnog da kažemo. Zaista, malo koga u Smederevskoj Palanci je interesovalo to što je Ana Brnabić bila tamo. Ono što ja mislim je interesantno na jednom višem nivou je zbog čega je tokom svoje posete bila okružena batinašima Srpske napredne stranke i ona je slika, evo ja ću da sad pokažem našim gledalcima sliku, ovo je slika iz Smederevske Palanke, uzeta juče. Ana Brnabić okružena kriminalcima, od kojih je ovaj najmarkantniji kriminalac Branko Malović, šef batinaških odreda Srpske napredne stranke. Naravno, učešće premijerke u kampanji stranke, uključujući i stranku na vlasti koje inače ona nije član, predstavlja
zloupotrebu državnih resursa, jedna u moru kriminalnih radnji kojim se u poslednjih nekoliko meseci dosta entuzijastično posvetila Ana Brnabić, zbog koje će naravno kada ovo sve prođe i kada jednog dana ovaj period pokušaja uspostavljanja fašizma u Srbiji bude prošlost, odgovarati, i to na jedan vrlo ozbiljan način, zajedno sa svim ostalima koji su u tome učestvovali. Ali mislim da sama pojava Ane Brnabić nije toliko bitna. Ima još nešto tu vrlo važno, dakle, mogu li ja samo da dam odgovor na Vukovu, na pitanje koje ste postavili Vuku? Može, kako da ne. Samo pojava Vuka Jeremića, svi mi znamo u Srbiji ko je Vuk Jeremić, podiže moral kod naših glasača, kod naših aktivista i u našem odboru. Oni su 2 sata nakon Vukovog odlaska pokušali da ga ubiju. Prebiju, hajde nemoj da kažemo da prebiju. Moral. Međutim, mislim da su napravili samo jednu kontraproduktivnu stvar. Da su ga još izdigli. A kad pričamo o zakonitim radnjama i nezakonitim, pa mi imamo ulaganje od svih okolnih opština koje se nalaze koje se graniče sa našom opštinom, bez tenderske dokumentacije, bez planiranog budžeta. Znate kako se planira budžet kao i republički, tako se planira i opštinski i svih drugih javnih institucija u Srbiji. Ja ne verujem da je Matković, predsjednik opštine Velika Plana, imao planiran budžet da asfaltira puteve u selima koje su blizu opštine Velika. Ipak oni nisu teritorijalni, ne pripadaju Velikoj Plani. Bez ikakve tenderske dokumentacije, zna se kako ide procedura, koliko treba da bude raspisan konkurs, prikupljanje ponuda, da li je mala nabavka, a ovde su sve velike nabavke u pitanju. Ovde nema malih nabavki. I u ovom trenutku se u Palanci svašta radi, svašta se obećava. Počinju da prave megalomanske projekte. Mislim, to je kao i što se dešavalo sa kulama u Beogradu. Ovde će da vam bude stan, ovde vam je terasa, ovde je sve to lepo, idealno. Mi čekamo neko buduće vreme, a to je i lepše vreme. Naravno, sa ovom vlašću koja je aktuelna. Zašto? Zato što mi smo imali obećanje da će biti bolje 2017. Sad su pomerili to za 2027. će biti znatno bolje. Pa ko će da čeka do 2027? Pa, ko živ, ko mrtav, što bi rekao naš narod. Ko ima vremena, ali voleo bih samo da završimo ovu temu koju smo započeli iz prostog razloga. Dakle, nisam bez potrebe ponovio nekoliko puta to pitanje, jer nekoliko dana pre toga premijerka Brnabić je imala dosta oštre stavove na vaš račun. Jedna rečenica glasi: Vuk Jeremić ne zna ništa. To je bilo povodom vašeg oglašavanja o putovanjima predsednika Vučića, o tome ćemo posebno razgovarati, pa me prosto zanima da li imate taj utisak da je to nekako sve posledica, da je to sve posledica, da je ovo što se desilo u Palanci posledica svega onoga što ste iznosili u prethodnih nekoliko dana, na šta je ona sama reagovala. Pa kao prvo, ja zaista ne bih da trošimo previše vremena na Anu Brnabić, ona je jedna tragična figura. Ona je svesna činjenice da se našla na mestu premijera zbog svoje različitosti i da je to jedini razlog zbog čega je na mestu premijera. I kad kažem različitost, tu ne mislim na neku posebnu istaknutost u inteligenciji, obrazovanju, harizmi, već na nešto drugo, ali mislim da to ne bi trebalo da bude tema naše današnje emisije. Ona je žena sa vrlo ozbiljnim pitanjima na koje će morati da odgovori nakon kraja svog mandata, jer ako postoji definicija konflikta interesa u politici, mislim da je to slučaj Ane Brnabić i kompanije za koju je ona radila do praktično samog ulaska u vladu, a koja je upravo u tom periodu potpisala ugovor sa vladom Srbije po kojoj u narednom periodu će dobiti, odnosno napraviti stotine miliona evra profita na račun poreskih obveznika, odnosno onih koji budu plaćali struju u Srbiji u budućnosti. To je jedno od ozbiljnih pitanja na koje će Ana Brnabić morati da odgovori, bez obzira na svoju različitost koju je dovela na mesto premijera, jer pred zakonom su svi
isti, uključujući i ljude. Znači, bit će u Srbiji koji bude ispravna, koju bude vodila Narodna stranka, Srbija u kojoj pravda i pravosuđe ponovo počnu da imaju značenje koje treba da imaju u nekoj normalnoj zemlji. Svi, pa i pripadnici manjina, moraće da odgovaraju za postupke koje su pravili. Ali ja mislim da tu je, kažem, ponavljam, nebitna je Ana Brnabić. Ona je i u širom smislu nebitna. Tužno je što je ona dovela dotle da reč predsjednika vlade Republike Srbije više niko ne uzima ozbiljno ni u zemlji ni u svetu. Ali okidač za ovaj događaj u Smederevskoj Palanci je zapravo stanje svesti predsjednika Republike u koji je doveden nakon što je u 48 sati koje su tome prethodile u javnost izašlo more informacija o njegovim aktivnostima koje su trebalo da ostanu tajne. Ja sam izneo u javnost da se Aleksandar Vučić u utorak 13. marta u Parizu našao na večeri tajnoj za koju niko nije znao, za koje nikako nije objavljena u javnosti, sa Hašimom Tačijem. Dakle, Aleksandar Vučić je 13. marta večerao u Parizu sa Hašimom Tačijem, o tome nije obavestio javnost Srbije. Ja sam s tim izašao u javnost. Posle toga, Aleksandar Vučić je prethodnu subotu, to je bio 17. marta, ako se ne varam, otputovao u Njujork u posetu koja nije bila najavljena i za koju se i dan danas ne zna da li je privatna ili službena. I ja ponavljam pitanje koje sam ponovio i na konferenciji za štampu. Da li je Aleksandar Vučić u privatnoj ili u službenoj poseti Americi? S obzirom da je trenutno u Njujorku u društvu i članova porodice i članova svog kabineta. Dakle, da li je privatno ili je službeno? Ako je privatno, ko je to platio? Ako je službeno, sa kim se nalazi? Dakle, to je logično da javnost onda zna. Pa to je normalno da javnost zna. Ali dosta je nespretno. Vuče, nemojte predsjednik da sumnjate da nema para da plati privatno. Pa znate kako? Ako je u privatnoj klasi. Svi su leteli biznis klasom. Leteli su i dve savjetnice iz njegovog kabineta i ćerka i on. Su leteli biznis klasom. Ako je privatno, ko je platio? To hoću da znam. Ali nije bitno. Aj sad, to ćemo to na stranu. Ispostavlja se da je u isto vrijeme u Njujorku i Hašim Tači. Pa ja postavljam pitanje, da li su u istom hotelu odseli? Da li su se ponovo nakon Pariza videli nedelju dana kasnije u Njujorku? Da li je možda neke druge sastanke imao? Pošto je u subotu uveče, po sletanju, večera u jednom od najskupljih njujorških restorana, gde je viđen. A isto večer je u tom restoranu viđen i gospodin Soroš. Ja pitam da li je to bila zajednička večera. Na to pitanje nisam dobio konkretan odgovor. Odgovorio mi je preko Twittera, što je inače presedan, pa sam ja izuzetno zadovoljan činjenicom da je on svoju nervozu time pokazao. Ali da se vratim na ovu priču da li je privatno ili je službeno. Jedno 24 sata je govorio to je privatna poseta. Da bi danas čuli da on viđa generalnog sekretara sutra Antonija Gutereša u Njujorku. To baš ne može privatno, ali pa tako? Znate kako? On ne zna šta hoće. Da li hoće da to predstavi kao privatnu ili kao službenu posetu. On ne zna zbog toga što nije planirao da u javnosti izađu informacije. Ali eto, nakon što je zakazao sastanak sa Guterešom. Znate, ja sam proveo neko vreme u Ujedinjenim nacijama, ja vrlo lako mogu da saznam podatke o tome, na primjer, kada je tražen sastanak. A sastanak je tražen sinoć. Mnogo nakon što je uzela maha ova, da kažem, afera o njegovom putu u Njujork. Dakle, on je u subotu sretao u Njujork, a u ponedeljak uveče, nakon što je krenula da gori Twitter lajna
I nakon što su krenuli da svi diskutuju u Srbiji o tome gde je Vučić i zbog čega je Vučić u Njujorku, navrat nanos je zakazao sastanak sa generalnim sekretarom. Podsjetit ću vas, pošto sam predsedavao Ujedinjenim nacijama i umalo postao generalni sekretar, da je bio neki drugi predsednik koji bi hteo da pomogne kandidata Srbije, ja bi verovatno danas i bio na Guterešovom mestu, ali to sa strane. Završio sam na drugom mestu, velika mi je čast da sam predstavljao svoju zemlju i da sam dobar rezultat postigao. Mislim da je biti drugi na svetu izuzetno dobar rezultat. Ali u svakom slučaju poznajem kako funkcionišu Ujedinjene nacije. Kada šef države, članica Ujedinjenih nacija, traži sastanak sa generalnim sekretarom, dužnost generalnog sekretara je da ga primi na sastanak ukoliko se nalazi u Njujorku. Zbog toga se Guterres sastaje sa Vučićem. Jer je u ponedeljak uveče Vučić tražio sastanak. Inače, prvo je rekao, nema misija ništa s tim, on je u privatnoj poseti, on je sa ćerkom, pa sad odjednom traži sastanak sa Guterresom. Pa se ispostavlja da je Hašim Tači njegov partner sa večere prošlog utorka u Parizu, a inače i koalicioni partner u vladi u Prištini, nalazi se tu. Pa ja postavljam pitanje, sa kim se predsednik nalazi širom sveta? O čemu on govori? Šta je tema njegovog razgovora sa Hašimom Tačijem, razgovora koji je pokušao da sakrije? Danas Nikola Selaković dosta nespretno objašnjava da nije tajna da se on sreo sa Tačijem. I ponavlja da su u tome obavešteni ljudi iz Evropske unije. Pa ja ne pitam da li on taji od svojih, neću da koristim neki teži izraz, ali partnera iz Evropske unije da se krije s Tačijem. Ja verujem da on njima sve referiše i da im sve govori. Ali građanima Srbije nije rekao da se video s Tačijem. A to nije mala stvar, pogotovo u ovakvim okolnostima i u ovom stadijumu u koji smo došli kada je reč o kosovskom procesu. Šta je razgovarao s Tačijem u Parizu? Da li se ponovo video s Tačijem u Njujorku nedelju dana kasnije? Šta on hoće? Šta on govori, u čije ime govori, na osnovu koje platforme govori. Jer u pitanju su izuzetno ozbiljni nacionalni interesi i nije se šaliti sa svetskim silama u ovakvim okolnostima. Kad se prošli put ponašao na način na koji se ponašao, dobili smo bombe. Prošli put kad je bio na vlasti. Dakle, moramo biti izuzetno ozbiljni kada pristupamo stvarima od vitalnog nacionalnog interesa i to u generacijskom, decenijskom smislu, jer posledice pogrešnih koraka, posledice amaterizma, posledice neznanja u međunarodnim koridorima moći mogu vas skupo koštati. Osetili smo to na svojoj koži već jednom. Vi ste ovih dana najviše pominjani od političara iz opozicije i to direktno, dakle, dva puta vas je pomenuo predsednik, jednom u medijima, jednom na Twitteru, kao što ste rekli, i odgovorio na to pitanje koje ste postavili, ko je to video, neka sam proceni da li je to bilo istinito ili ironično. Takođe, s druge strane, je stigao i odgovor iz same Srpske napredne stranke, gde ste prvo optuženi za to da ste vi izazvali konflikt, jer ste psovali ljude u Smederevskoj Palanci, kupovali glasove, vređali ljude na ulici i tako dalje, i da je to bio neki okidač. A onda je Milenko Jovanov, koga je jedan moj kolega sad već nazvao prvi strelac u vašem slučaju, jer nekako kako se pojavi neka priča o vama, on je, dakle, gospodin koji je optužio vašu suprugu da je glavni narkodiler, evo i sada je ponovo reagovao i rekao je, eto, sad Vuk Jeremić izigrava agenta, uspeo da vidi predsednika u avionu, velika stvar. Dakle, nekoliko puta ste u poslednjih 5-6 dana, čak čini mi se jedino i vi od opozicionih političara, pominjani. Da li je to zbog ovog što ste iznali ili je nešto drugo? To znači da smo saiste na dobrom putu, odnosno da smo ih dobro protresli. Oni su prosto neuki, oni ne znaju kako funkcioniše svet i kako je danas praktično nemoguće sakriti od šire javnosti bilo koju informaciju vezanu za kretanja i ponašanje, pogotovo visokih zvaničnika, ukoliko zaista želite da tako nešto saznate. Ja, hvala Bogu, imam dovoljno kontakata u svetu. Meni nije teško da
u roku od dan ili dva saznam i šta i gde se kreće onaj za koga želim da saznam gde se kreće. Oni polaze od sebe. Oni polaze od toga da su danas u potpunoj vlasti i u totalnoj kontroli u Srbiji. Oni su praktično počeli da se ponašaju bahato, ne samo u Srbiji, počeli su se ponašaju bahato u inostranstvu. To se primećuje, to se ljudima ni malo ne dopada i nemaju problem da podele informaciju, pogotovo ako imaju nekoga poverenja, kao što mogu da imaju poverenja u nekoga koji je na nekom nivou i nekoliko godina sa njima sarađivao. Ne nužno slažući se u svemu što je bila tadašnja tema mog međunarodnog angažovanja. Inače, hoću da primetim jednu stvar. U današnjoj reakciji gospodina Selakovića na to gde se predsednik kreće, on je pomenuo jednu zemlju koju ja nisam pomenuo, a to je Meksiko. Selaković je rekao, nije istina da je predsednik bio u Meksiku. I to bi nekoga sa strane verovatno začudilo. Ali sad ću da otkrijem i tu tajnu našim gledaocima. Aleksandar Vučić je planirao da ode u Meksiko ove nedelje. I sve je bilo rezervisano. I planirao je da ode potpuno privatno. Međutim, desilo mu se neprijatnost da, eto, ja sam izašao u javnost sa time gde je i šta radi, pa je morao da zakazuje navrat na nos taj sastanak sa Guterešom. Zbog toga nije otputovao u Meksiko, pokvario sam mu planove, ali pošto više nije znao šta ja sve znam, onda je preventivno je rekao Selakoviću, reci to i to i pomeni Meksiku. I sad ovaj pomene Meksiku, a ja nisam otvorio usta na temu Meksika. Nisam otvorio usta zbog toga što sam čekao da on u Meksiko sleti. Pa kad sleti u Meksiku da kažem, e sad nam je predsednik u Meksiku. Što bi i uradio, ali on tamo nije sletao. Nije otišao, a planirao je. Ali to što je Selaković rekao je onako dosta plastičan dokaz toga da sam bio u pravu. Ali meni ste otežili posao, jer je on direktan protiv kandidat za predsjednika opštine Smederevska Palanka. I taman sam se ponadao da neće da stigne u Palanku da radi kampanju na terenu. I on će sad, zato što si ja ti presekao... Neće, zato što u sredu mora da se vidi sa Guterešom, a u petak zvanično mora u Briselu da bude sa Tačijem. Šalim se, svejedno, ja bih voleo da dođe i da se predstavi. Slušajte, nije isključeno. Ako se on u sredu vidi sa Guterešom, može u sredu uveče da odleti za Srbiju. Kakav je stanje njegove svesti, ne sme nas nikad iznenaditi, bilo šta na šta se opredeli, ja ne bih isključio da on, nakon što odsluša ovu emisiju, a ovu emisiju će mu preneti njegovi u realnom vremenu. On ovoga trenutka sluša šta mi pričamo, pošto je opterećen Narodnom strankom, opterećen je svime što govorimo, ovo mu je potpuno poremetilo planove, pokazalo njegovu nervoznu stranu i tako dalje. Ja ne bih isključio da on u sredu ipak doleti u Srbiju, iako to nije planirao, da se u četvrtak pojavi u Smederevskoj Palanci, a u petak ima zakazane sastanke kod Federike Mogherini sa Tačijem, ovaj put zvanično, što je očigledno pripremao u svojim prethodnim putešestvijama u prethodnih desetak dana. Ali, ajde sad ostavimo njega po strani. Kosovo. Mi dolazimo u situaciju gde se od Srbije očekuje da izađe sa predlogom. I to je predsednik više puta rekao da on treba uskoro da izađe sa predlogom. E, postoji jedan problem. Taj predlog koji je on zamišljao da predstavi međunarodnoj zajednici, a to je predlog po kome se razmenjuju teritorije, po kome Srbija treba da dobije sever Kosova, ali da za uzvrat po Vučićevom planu da jug Srbije. Dakle, Vučić je međunarodnim akterima predstavio trgovinu severa Kosova za jug Srbije, južne opštine u Srbiji. Na njegovo čuđenje, međunarodna zajednica ga je odbila za taj predlog i on sada ne zna šta dalje. On nije imao plan B. On nije vičan međunarodnom pregovaranju pa da zna da ne može da predstavi onoj drugoj strani svoj konačni plan.
da se to tako ne radi, jer nikada ne možeš dobiti ono što predstaviš kao svoj početni plan. On je to uradio dosta nevešto, sad se nalazi u nebranom grožđu i pokušava da se izvuče iz situacije u koju se uvukao. A napravio je eksplicitno obećanje da će završiti Kosovo do kraja ove godine. I zbog toga je dobio okretanje glave međunarodne zajednice i na način na koji se ponaša u Srbiji, zato što, pa da može da batina ljude po Smederevskoj Palanci, pa da može da guši medije, pa da može da pravi cirkus od parlamenta, pa da može da ima pravosuđe u svom džepu, pa da mu ministri mogu da kradu levo i desno, pa da ima ovu situaciju od premijerke i zbog toga svega otkriću glavu od njega, jer je obećao da će završiti Kosovo. A on je zamislio da će završiti Kosovo tako što nešto dobije za uzvrat. Aj sad, dobit ću sever Kosova. Za to ću, pustit ću Ujedinjene nacije Kosovo, ali dobit ću sever. Pa sad dobro, ako mi još traže dodatno i jug Srbije, daću im i to. Pa ću kroz Pink, kroz Happy, kroz RTS i sve druge medije koje kontrolišem, to pokušati da predstavim kao pobedu i kao dobit. Ima problem. Rekli su mu ne. Rekli su mu ne na bilo šta. Rekli su mu daj potpis, obeća si potpis još te 2012. godine. Koliko su pouzdane te informacije koje imate? Pouzdane. Dakle, to pretpostavljam ne biste iznali da ne dolazi bih, naravno. Iz nekakvih izvora koji su i vama dobro poznati, a i pripadaju, pretpostavljam, to su vam preneli ljudi koji su u državnici, u važnim procesima. To su ljudi kojima je Vučić predstavio taj plan, pa mu oni rekli ne. Pa su samo mi kazali, samo da znaš, ovaj plan vašeg predsjednika, ja kažem, nije to moj predsjednik, kaže, dobro, plan predsjednika Srbije je tako nešto, kaže, da li je on normalan, pa on je već obećao, pa mi ga sad držimo za to što je obećao. On mora da da Kosovu stolicu u Ujedinjenim nacijama. Šta je sad, šta bi moglo dalje da se dešava ako je takav plan odbijen? Pa znate kako, on pokušava sa Tačijem da se dogovori kako da izbjegnu tu situaciju. Jer sticajem okolnosti, naravno, Vučiću ne odgovara da to završi, zbog toga što pod jedan neće dobiti ništa za uzvrat. Dakle, nikakvu zaštitu srpskih nacionalnih interesa na Kosovu ne može da očekuje. I to su mu eksplicitno rekli, na način na koji on definisao nacionalne interese. Dakle, rekli su mu to ne može. A druga stvar, počeo je da se plaši. Počeo je da se plaši da ako potpiše i ako im da to što im je obećao, da im posle toga više neće trebati. I da bi mogli da ga posle toga puste niz vodu. I tu je našao partnera u Hašimu Tačiju i u Ramušu Haradinaju, koji potpuno kao i Vučić su ljudi sa tonom putera na glavi. To su ljudi koje drže i tekako, čije su fioke su pune stvari za Vučića, Haradinaja i Tačija. To su ljudi iste fele. Dakle, ucenjeni ljudi koji su vam potrebni samo da vam završe neku stvar. U konkretnom slučaju Kosova, da tu stvar spakuju gotovo, da ništa ne bude otvoreno pitanje, jer stvarno međunarodne zajednici su se smučili. I Vučić, i Tači, i Haradine, to nisu ljudi sa kojima oni osjećaju bilo kakvu vrstu prijatnosti u razgovoru. Pošto ih jako dobro znaju i ko su i šta su, i njihovu kriminalnu prošlost, i njihovu kriminalnu sadašnjost, oni bi da što pre završe Kosovo, da više nemaju potrebe da opšte sa njima. E sad, i Vučić, i Tači, i Haradine to znaju. I zbog toga pokušavaju sada da kroz neku vrstu saradnje odlože potpisivanje Kosova da bi produžili svoj rok potrebnosti, ako hoćete, međunarodnoj zajednici. Ali to je nešto što je dosta naivno zamisliti da međunarodna zajednica neće da prozre. Predsjednik države je na poslednjoj konferenciji za medije, čini mi se pre nego što je otputovao, dakle na onoj konferenciji na kojoj je pričao i o demografskoj slici Srbije, takođe pominjao da je jako važno rešiti to pitanje Kosova kako ne bismo to ostavljali svoje deci, što često pominje. Da li možete da pretpostavite neki sledeći korak? Kao prvo, da li bilo šta što kaže ima uporišta u istini. Ako ne znate šta je istina, najbolja
najpribližnije istini je uvek suprotno od onoga što Vučić kaže. To je prosto iskustvo u poslednjih 6 godina njegove vlasti. Ali otvorili ste vrlo važnu temu. Da. To je pitanje demografije, to je pitanje niskog nataliteta, to je pitanje koje je svako osim njega ovde ima šansu ima pravo da diskutuje, jer upravo je on čovek koji je svojim radom u prošlosti doprineo do devastacije Srbije i napuštanja masovnog Srbije u prošlosti, a danas svojom politikom, načinom na koji se ponaša, poretkom koji uspostavlja u Srbiji, još više tera mlade i radno sposobne ljude iz ove zemlje i, dakle, najnegativniji mogući doprinos ukupnoj demografskoj slici pravi. Prema tome, to je jedna stvar koju prosto ne bih diskutovao, ne samo sa političkoj, već i sa moralnog aspekta. A to šta će da se desi sa Kosovom, vrlo pažljivo treba pratiti, jer kada on onako kaže sa bolnom grimasom na licu da mi moramo da platimo grehove, greške iz prošlosti, ja se pitam čije greške? Ko je napravio te greške pa se mi danas nalazimo u ovoj situaciji? Inače, omiljen napad jurišnika Srpske napredne stranke na mene, koji nema veze sa istinom, je zašto si ti izmestio Kosovo iz Ujedinjenih nacija u Evropsku uniju? Što inače uopšte nije tačno. Ali ostavimo to po strani. Ništa se ne bi dogodilo, ne bi mi danas imali međunarodnu zajednicu na Kosovu, da ta vlast koja je i danas, to je crveno-crna koalicija, ista kao što je bila 90. godina, samo su zamenili malo mesta. Crveno-crna koalicija je 90. godina dovela do bombardovanja ove zemlje i instaliranja NATO snaga na Kosovu, povlačenja srpske države sa teritorije Kosmeta. Da nije bilo njih, ne bi bilo ni rezolucija, ni Ujedinjenih nacija, ni Euleksa, niti bilo čega drugo, niti danas pregovora sa Hašimom Tačijem na tajnim večerama u Parizu. Dakle, ako ćemo unazad, ko je doveo do ove situacije, mislim da je više nego jasno. A način na koji bih ja pregovarao o Kosovu bi bio znatno drugačiji od ovoga načina na koji pregovara Vučić. I kao prvo, pošto mene međunarodna zajednica nema zašto da uceni, ja bih na drugačiji način razgovarao. Kad imate putere na glavi, kada su vam ruke do lakata u kriminalu, a to je slučaj s Tačijem, to je slučaj sa Vučićem, to je slučaj sa Haradinajem, tada kao ucenjen čovjek morate da pristajete na neke stvari. Morate da kažete, pa mi moramo da platimo cenu. On mora da plati cenu. Kada bi neko drugi vodio Srbiju, koji nema putera na glavi, kada bi vodio Srbiju neko koji ima malo veći stepen znanja o tome kako se međunarodno pregovara, to bi možda bilo drugačije. Znanje, poznavanje sveta može da postoji od ovih običnih stvari, kao da možete u 5 minuta da proverite gde se ko nalazi na kom mestu, što inače njemu je bila misaona imenica. On je bio šokiran kad sam ja izašao u javnost sa tim, a inače tu nije teško saznati. Ali mnogo kompleksnije stvari je pregovarati i to pregovarati sa ozbiljnim silama, pogotovo kada neke od tih ozbiljnih sila nemaju interese poklopljene sa vašim. Ja sam uveren da on neće uspeti u pokušaju da izigra srpske interese i da izigra međunarodnu zajednicu i da ćemo doći u situaciju da na drugačiji način pregovaramo nakon promene vlasti u Srbiji. Evo, za sam kraj emisije počeli smo sa pričom, dakle, o izborima u Smederevskoj Palanci, pa ćemo nekako i privesti kraju. Ostalo je još malo vremena do tih izbora. Kakva je opoziciona slika kada je reč o Smederevskoj Palanci? Dakle, tu je Narodna stranka, tu je jedna lista koju predvodi Demokratska stranka, tu su još i SDS, LDP, DSS, rekla bi se dosta šarenolika, ajde da tako kažemo, lista. Tu je naravno lista Srpske napredne stranke. Videli smo u Beogradu kako se odvijala situacija, dakle, lista na kojoj su bile Narodna stranka, Pokret slobodnih građana, koje kao kandidat za gradonačelnika predvodio Dragan Đilas, ostvarila
dobar rezultat, ostali su ostali ispod. Da li je bilo možda prilike za saradnju i u Smederevskoj Palanci? Inače, dakle, kao što sam rekao, u najavi Narodna stranka prvi put izlazi sama na jedne izbore. Pa znate kako, da li je sad sreće za što mi idemo na izbore posebno u odnosu na te prethodne opštine i na sam grad Beograd ili nije? Dobro, Narodna stranka mislim, je mlada stranka, Narodna tek 5-6 meseci postoji, tako stranka, da, ni šest puni. Ali svakako da imamo potencijal. I mi smo jedini koji imamo potencijal. I iz ove moje funkcije pod predsjednik izvršnog odbora ja vidim i na republičkom nivou da mi imamo potencijal. Jer to i jeste moj zadatak da pravimo teritorijalne organizacije. I mi smo jedina stranka koja ima tendenciju rasta. Sve ostale imaju tendenciju pada. Čak i SNS ima tendenciju pada. I SNS ima koalicije oko sebe i DS ima koalicije oko sebe. I mi smo u nekom prvom momentu mislili da možemo možda da sa tim opozicionim strankama i pravimo neku zajedničku priču i da uđemo u neku zajedničku borbu protiv aktuelne vlasti, jer definitivno je da su nesposobni ili pokazali su to. Smenili su ih njihovih ljudi iz Beograda. Međutim, prvi pokazatelj je da mi ne možemo da sarađujemo obaranje naše liste. Predlog za obaranje naše liste je došao od strane DS-a. Zašto? Zato što smo mi u nazivu Narodna stranka, Vuk Jeremić, bolji od ostali slogan, ubacili taj upravo slogan bolji od ostali. Šta je tu sporno? Pa po članu 22 zakona o lokalnim izborima, sad znate kako pet pravnika jednu stvar razmatraju na pet načina. I sad u drugom delu tog člana se kaže da koalicije koje prave zajedničku koaliciju mogu da ubace slogan. Ali se u prvom delu člana ne kaže jasno da ne mogu, da neko ko ide sam ne može da ima slogan. I naravno izborna komisija, opštinska izborna komisija u kojoj oni imaju većinu, jedva je sačekala da DS pokaže svoje pravo lice i nađe nam tu zamerku koju nisu našli. Mogu samo da uprstim. Mi smo skupili potpise za Narodna stranka Vuk Jeremić bolji od ostalih. I rekli su nam, to nije u skladu sa zakonom. A prethodnu je listu podnela Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić zato što volimo Smederevsku Palanku. Dakle, potpuno identična forma. E sad, za ovu drugu formu, pošto SNS nije smeo da kaže, e pa to ne može, zato što su upravo takvu listu podneli, tu su primetbu dali ljudi iz Demokratske stranke, nažalost. Znači, DS je bio neko koji je u saradnji sa SNS-om, pošto su posle toga izglasali zajedno, oborili našu listu. Vas iznenadilo to? Pa, znači mene šta? Lično nije. Pa njega lično nije. Vi znate situaciju na terenu, da. Ali znate kako? Mi smo ponovo skupili potpise. U rekordnom roku. U rekordnom roku, znači, ne jednom, nego dva puta smo skupili potpise u Smederevskoj Palanci. Zahvalni smo im na tome što su nas naterali da duplo radimo, da još jednom obiđemo sve ljude koji su naši sigurni glasovi, tako da je to bilo korisno. Ali, hoću da kažem, Demokratska stranka, koja je doživjela težak poraz na beogradskim izborima i pred kojom je jedan ozbiljan period sagledavanja budućnosti, ja im želim zaista sve najbolje. U Smederevskoj Palanci nastupa na stari način, sa starim kadrovima i koaliciji. Pazite, Demokratska stranka nastupa u koaliciji sa DSS-om, LDP-om i SDS-om. I Nova stranka? Pa dakle, ljudi, to su stranke koje su na izborima u Beogradu doživjeli jasnu poruku građana Srbije da to tako ne treba. E sad, na taj isti način na koji su oni dobili poruku da ne treba nastupaju u Smederevskoj Palanci, mogu da kažem, uzobila tu podršku Srpske napredne stranke. I ja verujem da će građani, kao što su u Beogradu ocenili, to znati da oceni u Smederevskoj Palanci. Ali za kraj samo, ako mi dozvolite, to je pitanje uopšte budućeg opozicionog rada u Srbiji. Na ovim izborima za Beograd koji su se dogodili, pokazalo se da je širenje opozicionog fronta mnogo bolje, ukrupnjavanje, da je bolje rešenje od individualnih nastupa vođenih pre svega liderskom sujetom. To je doživjelo težak poraz na izborima. Narodna stranka se zalagala za jedinstvo opozicije, nažalost nisu svi poslušali naš apel.
neki jesu i na kraju smo nastupili zajedno sa Pokretom slobodnih građana i imali smo kandidata Dragana Đilasa. Nije to sad neki spektakularan rezultat tih 19%, ali imajući u vidu sve okolnosti, imajući u vidu da smo mi tek 6 meseci u postojanju i sve ostalo, mislim da to bilo ipak pristojno i vredno pažnje, da se formirao jasno opoziciono jezgro koje po meni treba sačuvati. Uh-huh. I u danima koje dolaze ja verujem da će biti puno razgovora na tom opozicionom krilu oko toga kako dalje. Dragan Đilas je izašao sa jednim predlogom koji je svakako vredan pažnje. To je formiranje jednog šireg opozicionog saveza. Narodna stranka podržava zajednički nastup opozicije. To je jedan od modaliteta na koji može da se nastupi. Ja verujem da će biti prilike da o tome i detaljnije govorimo. Do sada nismo, zato što imamo izbore u Smederevskoj Palanci, ja sam bio van zemlje, Đilas je takođe jedno vreme bio van zemlje. Ja verujem da ima prostora za razgovor, da ima prostora za dogovor i da ćemo na kraju naći adekvatan modalitet nastavka opozicijone saradnje i na kraju na izborima kad god oni budu došli zajedničkog nastupa. Mnogo ima spekulacija u medijima da se naš savez raspada, da Đilas vuče na jednu stranu, Janković na drugu, ja na treću, ništa od toga ne može biti dalje od istine. Dakle, i dalje sarađujete kao i tokom izborne kampanje? Pa naravno, pa evo, imali smo ponovljene izbore u nedelju na Starom gradu. Postigli smo izvanredan rezultat. Na 4 biračka mesta su samo bili ponovljeni izbori i naša lista Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju i odnelo uverljivu pobedu. Dakle, mnogo bolji rezultat nego 4. marta. To se inače desi kada ovi iz SNS-a iz raznih mesta širom Srbije nisu tu kao što su bili. Ne dođu na vikend 4. marta. I kada Narodna stranka nastavi da radi, a mi smo nastavili da radimo za te izbore, iako smo znali da neće ništa promeniti, da broj odbornika ostaje isti, ali mi smo te nedelje pred izbore i sam dan izbora, a to je bio 18. mart, radili kao što smo radili 4. marta. Ozbiljno radili za našu listu i za kandidata Dragana Đilasa. Znači, time smo pokazali da smo ozbiljni ljudi koji ne odustaju od ozbiljnog angažovanja, koji ne odustaju od saveza koji su napravili. Nastavit ćemo da sarađujemo. Koja je tačna forma i modalitet koji donosi najbolji rezultat, koji je najefikasniji način saradnje, ostaje da se vidi. Đilas je iznuo jedan interesantan predlog, ali ajde vidimo šta nam je činiti. Gospodo, hvala vam što ste bili gosti ovog prvog uživo razotkrivanja. Dakle, učinili ste mi tu čast. Naravno, i situacija je bila vanredna zbog svega što se dešalo u Smederevskoj Palanci, ali uopšte na političkoj sceni Srbije. Poštovani gledalci, vama hvala. Malo smo duže ostali, ali vesti svakako idu i zbog toga ostanite uz našu Balkan televiziju. Posetite naravno i našu Facebook stranicu Razotkrivanje sa Markom. Hvala vam, laku noć i prijatno.